Kumi, gdje si ti? Evo mene. Šta ima, kumi? Nema ništa, kumi. Baš? Nema ništa, radim. Jesi dobar? Ma jesu. Jesi se naspavao? Jesu spavao, da. Tri za kahu jed. Ma jesu. Ha? Sad jedan pil, sad pil sad. Pa bio mogu još jedan kahu. Ma nema više, sad pil mi kahu. Baš? Mogu. Joj, kume, mrete, svaka čast. Kumi, a? Ti ćeš satrati u gojbu. Ma ne. Od umora, ha? Neću, kume. Ha? Neću, kume. Kumi. Hoću ja, znači ti što robi ovi? Nemoj brate. Što? Mom dosta robi, vidim, ima robi dosta. Šta će robi više? No, ako mi još malo. Ma šta će robi, nemoj. Ha? A nemoj više. Gdje ako mi još malo robi, kome? A nemoj. Ha? Pa te ako mi nemoj zaboraviti, još jedan šenka mi ima. Nemoj žaza, nemoj više. Ha? Nemoj žaza, nemoj više robi. Nemoj. Baš? Nemoj. Gdje mi reći jedno? Gdje sekunda? Evo, svi. Joj, kume, svi te znaju sve. A to je najpopularniji čovjek. Ha, tako je. Kume, brate, kume. Kume, najjači iz kume. Gdje malo moja naša republik? Evo, kuma kralja. Kume. O. Šta je sinoć pio? Pa nije spavao, bogo. Što? Zašto? Sano svega. Ha? Sano, sano. Sanju? Sanju je. Šta sanju? A sanju je nešto vino. Baš? Bogo. Gdje mi rec, šta voliš, crno ili plavo? Crno. Crno? I plavo. Ha? I plavo je crno. Ali šta najviše voliš? Plavo. Plavo. Joj, kume, najjači iz kume. Kume, najjači, vatre. Koliko je bio Jelenko kume? Bio je prve baš. A? Jelenko bio onaj veliki ovog te stari. Hvala vam te kru kume. Kume, sad idemo u nove pobjede. Idem i da. Tako idem. Sad kume, završavamo ovo i pakujemo, imamo danas posla pune ruke. Tako želimo naše gledalce da gledaju. A mi krećemo danas u nove pobjede. Evo, kum, ne da više robi. Kume, ti više ne daš robi? Ne dam ja više robi, nama neće rat, nema robe. Ha? Nama neće rat, nema robe više. Nemoj se boliti. Gdje je kume još jedan kamiju? Ne, dosta je. Ha? Treba ovo prazo, treba ovo riješiti. Ha? Treba prvo ovo riješiti, drugu robu. Porješće se, hoj. Treba to riješiti. Ha? No ima da se robi. Ha? Ima da se robi. Znači, kume, voliš plavo, ha? A voli je plavo. Ha? Voli je plavo. Baš? Jel fino plavo? Brate, fino, brate. Baš? Bogo. Joj, kume, da je. Joj, kume, ima mesa? Nema, Bogo. Baš? Nema ništa. Ništa nema mesa. Šta ćemo sad? Ne znam, nema ništa. Ha? Nema ništa, kume. Nemoj zemlja, znači danas nema ništa? Nema ništa. A, joj, kume, bre, šta će? Ne znam ništa. Koliki je sve bio Jelenko? Da... Bio ovako. Koliki je bio Jelenko? Ovako. Nemoj zemlja. Pre. Šta vi tu i svi od djeca? Djeca, evo Miša, evo Miša, ovo je pojio Mišu. Ba, nima reci, jel Miš pojio Varenku i opet svoj? Varenku pojio svoj. Nema ništa, nima. A, ništa. Šta ćemo sad, treba i opet ta vrt stvar, a? Nema. Ma kahve kume? Nema i kafe. Što si pio jutro? Pio je čaj. Čaj? Ništa više. Halo. Onda, hoću vam tebe da sluša. Joj, kume, najjači. Svaka čast, kume. A. Svaka, znači voliš plavo, a? Voli plavo. A što voliš plavo, jel? Voli plavo. A što voliš kome plavo? A, pa volim. Ha? Pa je plavo. Ver? Jok te, Dragana, vidjaš će da ti znajemo. Ma neće. Ha? Neće, ne vidi ovo nikom. A vidi ona. A ne vidi ovo nikom, hajde, nima neće. Hajde, hajde. Tako, ne vidi to nikom. Joj, kume. Joj, kume. Joj, kume, Bog svojke. Kako ti voliš? Ha? Kako ti voliš, crno-plavo? Kako ti rečeš? Ha? Kako ti rečeš? Kako ti voliš? Po meni sve jedno, kako ti rečeš? Ja mislim ti voliš crno. E, crno? Ja crno volim, ne voliš crno. A joj, kume, baš. A ti voliš crno, ja plavo. Baj, baj, daj kako ti kažeš. Ajde, budi tako. A što ti voliš plavo, ne bih reći? Jo, voli plavo, ti voliš crno, ne. Baš? Pa da. Joj, kume, najjače, sviđa kako um zna. Joj, kume, joj, kume, kume, koga voliš najviše? Tebe. Baš? Sigurno? Sigurno. Evo, evo da, pet. Kume, joj, kume. Kume? A. Ti voli crno, gdje kume? Ja kum voli sve. Garu voli. Gari, kum, sve voli. Ja voli garu. Ha? Ja voli garu. Bar.
Jebo ti sve glave. A gdje mi reći si noć kad se ustao i šta si našao pod jastukom? Našao je... Šta si našao pod jastukom? Mem. Kuma, ali divak, to šta nam je reći? Šta voliš najviše kad se pokriješ jarganom? Mem. Mem, a što tu? A mene fine mem. Baš? Da. A gdje bilo bijajno, Dragani? Ma neć. Ha? Neć. Baš? Da. Dobro, dobro. Jebo ti su mi glavu. Znači plavu voliš jebo ti. A ja volim plavu, znam što ja volim plavu. Bo? Pa znam je plavu ja volim, ja plavu volim. A ti voliš crnu, ti voliš crne, ne. Tgare, a ja volim plave. Jes. Kome? Da. Voliš znači to, joj Dragana će te. Joj kume vrete, kume mora mi salte kume. Ha? Mora mi saltaći drugo. Temo dritemo, salt mora jebo. Jem, kako tako, jem. Hvala vam ti kru, kume. Tako, kume, voliš ti crne? Ajde, ma volim, kare. Volim kare, kare, kume, šta ima već. Kare, znaš se, kare. Da. Tako, kume. Oj, kume. Oj, kume. Kume, šta ćemo, kume, vrete? Ha? Ne znam ja. Kume, izloren? Nisi još, kume. Baš? Nisi još. Možeš mi iđe na kahu? Pijel kahu sad, kume. Ha? Pijel mi kahu sad. Baš? Da. Aj unutra kumu malo. Aha. Evo idemo malo, aj kumu malo unutra. Kumi! A? Gdje mi reći sad je, ali pošteno? Da. Šta je ovo? Papka. Papka, crna papka. Šta je to? Crna papka. Crna papka? A. Dobro. A šta je ovo? Banana. Banana, dobro. Banana. E sad, hajde vam nešto da te upitam, šta je ovo? Evo, kume, šta je ovo? Limun. Ha? Limun. Nije kume to limun. Limun. Nije to kume limun, limun, ha? Limoj kume. Ha? Limoj kume. Pa šta je ovo? Nar, nar. Nar, bravo kume. Nar. Pozdrav za naš narmaš. Evo imamo mušterije. Da.